Zdravo, danas igramo Mad Riders, druga epizoda, tako da idemo na prvi zadatak i koji ćemo sad nivo, ajmo ovaj drugi. I vidite, ja sam ovo igrao malo i otključao sam sve i svašta. Koji da uzmemo? Chemical Fire ili Stock Class ili Stock Class, čekaj, lava. Chemical Fire, Swamp Thing, šta da uzmemo? Ajde uzmemo ovaj Swamp, baš sam ja dobar vozača. Ništa, idemo da igramo. Ja se nadam da vi mene čujete, idemo. Tako da, inače u suštini igrica nije loša, preporučio bih vam. Cilj ove igrice je, kao što svi znate, da stignete prvi. E sada, ovi su momci jako bolji od mene. Ali, nadam se... Daj, nemoj, dalje, realno. Još snimam to, jao, šta će ljudi da misle, bože, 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 bože. Inače, možete ujebote se. Čekaj. Signal, ovo ide, bog te maso. Ništa, što se tiče samo gameplaya, ekstra igrica možete da probate. Meni se ova igrica jako sviđa. E sada vama će to biti dosta... Ti pričaš samo o igrici, nećeš da pričaš ništa o drugom gameplayu, ha ha ha. Ali šta da radim, ljudi? Kad se tako potrefilo. Signal, letim. Koji smo sad? Šesti. Peti. Kako drugi, bre? Leti, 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 sine moj. Tebe voli taj o tvoj. šalim se, bre, što se tiče samog gameplaya, kao što sam rekao, igrica je odlična, preporučujem vam. Vidite kako me ova izveza. Tačno sad ne znam kad je zašla ova igrica, ali vi ste ovaj vozač Ebeni i vozite ovaj Ebeni četvorotočkaš, da ne kažem znate šta. Šta mislite, da li ćete budem prvi? Ajde brže, majmune. Već je brže kad sam prvi, nisam trebao pričam prvi, ne smem da pričam to prvi. Jebote, ala leti za medalju. To sine moj, idemo. Nemoj sine to da radiš, da li si šaša? Idemo, haha. Šta radiš brate, ej? Si bolestan sine, treba da letiš, uleti jebemo. Su prvi? Dobre sinovi, dobre sinovi, sinovi bre. Igrat ćemo još jednu, vidjet ćemo, ajde. Ajde igramo još malo. O, sve postoje zanimljivije, uzet ćemo Chemical Fire. Drive in the last position for 13 seconds. Ali ovu mapu najviše mrzim. Možda sam ja pogrešno protumačio. Sine, ali gde? Otkida. Čekaj. Malo sam ja se izgubio ovde sad. Pošto sam prvi put vidio četvorotočkaš u životu. Šalim se, naravno. Ovo je mislite stvarno. Ajde, sine moj, tebi tajo tvoj bodri. Nemoj ti zdaš svoje selo i omladinu. I svoju zemlju, državu, i šalim se, šalim se ljudi. What the fuck? Ma sad ćemo mi da vas oderemo kisvinje masan džak. Alo bre, to nije dozvoljeno rođeče. Ćemo mi malo da letimo. E pa de sad da skrenem tu rođače bre. Ne vozim ja Real Paris Dakar, bre, sine. Jeste zajebana ova igrica! Ne... Što me zajebavaš, brate, pokaži mi gde treba da ide, a ne s ovim majmunima da si jurim. Ajmo, za youtubere jedan skok, yeah! Šalim se. Idemo ovde i pičimo gore. Vidite kako vi idu, sine, oni idu za me do... Vidi u budalu! Bem ti familiju, šta radiš? Brž, ja imam ovo za prečicu na alt. Ali gdje to ima?
Što bi se sad ne pokaže pričica? Imamo valjda još jedan i po krug. Koliko idemo? Nećeš da me pređeš sad da si od zlata. A kako da skrenem tamo? Ha ha ha, zajebu se ga. To, sine moj. Tebe budri, taj je tvoj. Idemo ovamo. Sajvajter, jest, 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 jest. Biće tebi to. Ajmo za youtubere. Yeah! Idemo. Dosta, sine, nemoj da se glupiraš. Zašto sam ti kupio taj četvrtočkaš? Zajebavaš ljude, bre. Zabavljaš ljudi, jeli budalo? Ne, tata, nije tačno. Što nije tačno, vozi to? Neću, sad ću da ukočim. Ne, budalo, bre, vozi. Šalim se, malo sva. Idemo, sinovi. Alo, nemoj sad da ustaneš. Tako je, to mi reci. Ništa, mi brzo napredujemo. Idemo continue, idemo continue, idemo continue. I drive in the last position for 13 seconds. Idemo free, idemo. Kako ide koja misija, tako idemo mi unazad sa vozilima. Go! Kreni, ma bit, krenut će tebi, bre. Hoće da krenu. O, što me nervira, nije to ku Minecraftu, nego kad te gur... O, sinovi, nismo se tako dogovorili na početku meča. Nemojte to da mi radite dok snimam klip. Dobro, posle, kad se budemo trkali, posle možete, ali nemojte sad da me obilazite da se obrukam pred ljudima. Sad malo popustite gas. Alo, pa šta sam ja tebi rekao, bre, ej, si lud, bre ti. Ma sad vas, sinovi, obilazim, sad ću ja da vas kasnim. Prelazimo, u sine, sleto smo mi u Beograd, na pri ovaj... Onda smo mi do Surčina, bok te mas. Kako je zajebano. Ovdje, znači, realno, igrice, kao što sam rekao, cool, da tako kažem. Ali, znači, vi nemate pojma šta će kada da se desi, gdje li vodi, brate, ova mapa. Ali ovo je slična mapa, skoro ista. Ali vi nikad ne znate gdje treba da skrenete. Znači, to se sve nenormalno brzo pojavljuje. Mapa ispred vas ima... par mjesta kao što je sada da vidite vi odmah mapu, a ima par mjesta gdje odmah su ovako skreći, treba će vam vrijeme da se priviknete, ja sam imao nitrosle, u sine, majčina, lovo leti, sad smo treći. Šta bre, vi ste svrdneni, jao, i sinovi, niste to trebali da uradite meni. Makar dok snijem za YouTube, nemojte to. Ne! Glupa palma, to ćemo poslije da uklanim u Photoshopu. Ajmo za sinove koji gledaju. Ajmo sinove. Ujebote, ovo je zadnja. Zadnja. Odnosno zadnji krug, šta zadnja. Ne. Ne sad da me zajebeš, ljudi gledaj. Ćao, idi po bure, majmune. Sad, ma priči ti šta hoćeš, preko tišiš. Koli dado, majmunu da komentariš i gdje su, nije mi jasno. Samo tako priča jednu riječ, kaže kad uradim nešto i sere tako nešto pričajući, sere i buk te mazo. Aaaa, za youtubere! Sad ću se sjebe. Nisam se sjebe. Upa, ja sam na konju. Sad će da me stigne neka budala. Koliko sam u prednosti, koliko sekundi. Jebute, 4, 5 sekundi. Spredo si ja, tako je sinovi, dobili smo. Ovaj level naravno, nemoj misliti da je nešto drugo. Idemo na četvrtu, sine, mi napredujemo, pa tu nema kraja, brtice. Keep the boost, ang, agade, for, eto, baš sam pročito. Znači, ja sam antitalenat za engleski. 3, 2, 1, go! Dosta glupiranja. Jako dobra igrica. I morao sam da snim da vam pokažem kako je strašno dobro. Znači, ja mnogo volim trkačke igrice. Da li su to kola, da li su to kamioni, da li su formule. Bilo šta god da je. Ja obožavam trkačke igrice. Nemoj to... da radiš, znači koja god je vrsta trkačke, odnosno sportske igrice, ali da je vezano za trke,
Ja to obožavam, takve igrice kao što je ova. Sine, leti za medalju. Nismo sletali na aerodrom. Promašili smo pistu, nestalo mu goriva. Šta da radim? Dobio čovjek otkaz. Tako ti je to. Nekom je život siv, nekom žut. Ali ja jurim ovde četvrto mesto. Ja ovu alt ne koristim uopšte, ne znaš što će mi uopšte ove pričice ove gluposti. Pa nećeš ti da mi uzmeš peto mesto da si od zlata. Ja ne znam uopšte što ja nisam koristio pričicu ono gore levo. Men to ne ide u glavu ne. Ne, ne. Tako je, sine, to mi reci. Yeah. Ujebo te za malo drvim balon. A gle sad ovo ću se zebe. U stvari neću, ja sam na dobitku. Ja letim, evo te ja pola igrice letim. Što mu nisu stavili zakrilca da mogu da letim, bog te maš. Gledaj ovo, gledaj ovo budalu. Ja tebe da jurim za prvo mjesto youtuberi da gledati mi se podsmijaju, pa ne može, sine, mitre. Ne, a ne, imam još jedan i po kruga. Pa ti si zaboravio, dečko, da ima još jedan i po kruga, alo bre. Idemo mi tebe, sine moj, da obiđemo. Jebem ti palmu. Ko stavi palmu ovdje? Idemo, idemo rođaci, sinovi. Tako dalje, tako bliže, ovaj mali skače najviše, idemo pričicom, pa sad ne možda me stignete, do Božiće, sinovi, sinovi, gledajte šta ja izvodim, koliko ja idem, pola minuta prednosti. Nisam to treba da pričam! Ništa, idemo ovdje, idemo uđi, idemo uđi, znam da sam dosadno mnogo pričao, ali što da radim, kad je takav grisan, jebem ti, jebote koliko ja, sine, poleći. Nisam iskoristio nitro, kakva greota, kakva greota. U ljudi moji, kakva greota. Keep boosting ang a gate for it. Nisam pročito sve. I, je li to to? Ja mislim da je to bilo to. Tako da, ovo ćemo ostaviti u sljedeći epizod, nema smisla sad svih pet da pređemo. Tako, tako, koliko treba. 15 minuta, dobro, to ćemo skratiti u Vegasu premijeru, vidjet ćemo šta je lakše za editovanje, to jeste zavisi od raspoloženja i od klipa, kako ću ja editu, mada to nema veze vrati svi gameplay što ja sad pričam, tako da, to je bilo to u ovoj partiji Mad Ridersa, dobio sam pitanje YouTube-u, neko će se tako kaže svako, dobro, grešim, i da grešim, da ne grešim, ša me briga. Tako da, bitno je da vidite vi kako se zove ta igrica. Izbacite na YouTube, pa čitajte vi kako hoćete, uzduž, popreko, nazad, naprijed, kako god hoćete, tako da, da ne dužim, to je bilo to u ovom klipu i vidimo se, šansi, vidimo se.